kada ste preuzeli, da tako kažem, radnički, mada ste ranije u jednoj drugačijoj situaciji takođe bili, kakvi su bili vaši prvi utisci i da li ste sebi rekli gde sam ovo ušao? Pa posle prvih nekoliko kola upravo sam tako i rekao, gde sam ovo došao i šta mi je ovo trebalo. I sami znate, znači, katastrofalan start u ovom delu prvenstva, samo jedan osvojeni bod za, mislim, prvih 7 kola, jedna situacija jako loša, ali činjenica je i da sam u klub došao najmanje sa mesec dana zakašnjenja, znači bukvalno pred početak priprema. Dolazite, nemate formiranu ekipu, nismo imali trenera i sve je to trebalo brzo rešiti. Kad nešto brzo radite, onda je izgleda i velika verovatnoća da se možda i napravi greška. Greška, naravno, da li jeste ili nije, najčešći trener plati ceh neuspeha, sa pravom ili ne, promenili smo trenera, došao je Goran Lazarević, čini mi se uradili ovo je, ili smo uradili zajedno neke hrabre stvari, a to je da 3-4 mladenaca zaigraju u prvi tim fudbalskog kluba Radnički, i ako se sećate, zadnje kolo ovog jesenjeg prvenstva, u prvih 11 bilo je 8 Piroćanaca, od toga 3-4 omladinca, na kup je bilo opet 5 Piroćanaca, i ako je to uopšte nešto dobro, čini mi se da smo se opet koliko toliko oslonili na sopstvene snage. S tim da je čak taj drugi deo jesenjeg prvenstva bio rezultatski dobar, počeli smo da pobeđujemo i što je najvažnije, počeli smo da igramo i da imamo jedan pravi odnos prema igri i prema navijačima. Naravno, pitanje je šta dalje. Mi ćemo, kao što sam rekao, kostur ekipe koji igra u zadnjem kolu je tu. Ne želimo da gušimo naše mlade igrače, da dovodimo previše sa strane, ali će svakako 3 do 4 igrača biti neophodno da dođu i to tražimo pre svega kvalitetne igrače, a ne igrače za klub. Želimo naravno da opstanemo u ligu, mislim da to Radnički zaslužuje i da svaki rang ispod ovoga je na neki način, bar ja to tako smatram, poniženje za ovaj grad i za ovaj klub. Zato ćemo uložiti sve moguće znanje i volju i energiju da opstanemo u ovom radu. Predsednik kluba odgovara za politiku kluba, za vođenje kluba što se tiče fudbalskih, usko fudbalskih stvari, koga igrača dovesti, koga ne i tako dalje. Za to odgovaraju treneri. Vi na neki način odgovarate za kompletnu organizaciju rada u klubu i za onaj finansijski deo. Veoma često u poslednje vreme ljudi su mi pitali zašto ćuti Radnički. Znajući vas kao racionalnog čoveka koji procenjuje, a potom donosi odluke, ja sam ostavio malo vremena da napravite neki presek kako bi mogli da javnosti, koja nije mala, kažete kakva je trenutna situacija. Ja ću vas naravno pitati kada ste došli, kakva je bila finansijska situacija s obzirom da je na ranijim skupštinama uvek predsednik koji dođe govorio loše o predsedniku koji odlazi. Ostavio mi to, ostavio mi to, ostavio mi to i tako dalje. Ne želim na takav način da razgovaram sa vama, ali ću vas naravno pitati šta se zatekli. Pa nije moj stil. Znači, ne mislim da na jednom trenutku nisam pominjao nešto što je bilo pre toga. Ja se nadam da je svako radio najbolje što može, sad da li je to dobro ili nije pitanje, ali apsolutno ne bih želao na taj način da funkcioniše. Opet, ja sam preuzeo klub u situaciji u takvoj kakvoj je, dobro ili loše i sve jedno, i ne mogu da bežim od neke odgovornosti, odnosno da ja kao predsednik kluba ja sam najodgovorniji za funkcionisanje. I finansijski i rezultatski. Znači, čini mi se da je to nešto što je najnormalnije. Od toga ne bežim, ali naravno, prigrabio sam sebi deo ovlašćenja da pravim neke odluke, dobre ili loše, to ćemo videti na kraju kad se završi prvenstvo. Kad ste došli, koliko ste zatekli minusa s obzirom da Radnički veoma često tuže i bivši igrači i stanodavci i tako dalje i tako dalje, ali ima i obaveza koje su iz tekućeg, da tako kažem, poslovanja. Negde je ukupan dug je bio oko 3,5 miliona dinara, ako se ne varam tačne cifre, ono što su meni zvanično predali. Nažalost, isplivali su još neke stvari koje nigde nisu bile evidentirane, a to su neke tužbe iz 2015. i 2016. za plaćanje stana. Uspeli smo eto i to nekako da prebrodimo, nažalost skinut je novac sa računa Radničkog. Možda je jedino loša stvar što možda nismo to znali na vreme ili smo pocenili možda te neke stvari, ali kažem, ono su, ja sad govorim o nekih 200.000 dinara koje je Radnički dugovao za stanove iz 2015. i 2016. godine, ono su na druge klubove u ovoj ligi
Mislim da je to stvarno zanemarljiv iznos, jer su svi oni u milionima evra u nekim dugovanjima. Znači, ako opet to kažem, sve je to relativno, ako tako posmatramo, mislim da je Radnički stvarno u jednoj sjajnoj, sjajnoj situaciji. Ja opet moram uvijek da napravim jednu paralelu. Pre 15 godina, kad sam bio potpredsjednik fudbalskog kluba Radnički, nismo imali para, nismo imali dinara, a imali smo, čini mi se, dobru ekipu i pobeđivali. Tako. I moj zaključak je bio ove jeseni, sad sam došao ovde, finansijska situacija je relativno dobra, zahvaljujući pre svega gradu koji odvaja mnogo para za sport, situacija finansijski dobra, a mi nismo imali dobre rezultate. Tim, to je naša veća obaveza, kažem da tu finansijsku stabilnost moramo da pretočimo i u dobre sportske rezultate. To naravno znači, kao što sam rekao, i neke poteze koji su nekad dobri, nekad loši, promene trenera, promene kadrovske strukture, odnosno dovođenje i odlaske fudbalera. Kao što znate, neki fudbaleri su već otišli iz Radničkog, bit će dolaska i to je nešto što jednostavno mora tako da se dešava. Ali sve u funkciji fudbalskog kluba Radnički. Da li je bilo nekih zaostalih dogovanja prema igračima i sada na kraju godine kakva situacija kada su u pitanju fudbaleri? Ono, kad sam preuzeo klub, čini mi se, čitava jedna ili dve plate nije bila isplaćena iz prolećnog dela fudbalerima. Mi sa nekih tih 21 milion dinara, čini mi se da je najveći deo bio potrošen u prvom delu, meni je ostalo, meni, kažem, meni ili ovoj upravi ili kako god, svega 7 miliona dinara u jesenjem delu. Od 20 i nešto koliko se dobilo. Onda možete da vidite koliko je bilo teško da regularno privedemo kraju ovo prvenstvo. Znači, taj odnos potrošen, sa samo 7 miliona. Sa svega 7 miliona, stvarno mi je bilo teško, ali kao što sam rekao, situacija je finansijski sigurno bolja nego pre ili prošle godine u ovo vreme. Uspeli smo nekako racionalno da sve to trošimo, da privedemo kraju, da čak i futbolerima maltene nemamo neka dugovanja ili su iz te decembarska plata ostalo nešto veoma malo prema njima i sve će to biti isplaćeno tokom januara meseca, tako da ćemo januara meseca imati potpuno situaciju, znači prema futbolerima neće biti ni dinara dugovanja. Ono što je ostalo, imamo najveći dug, čini mi se, za prevoz, ali i to ćemo regulisati tokom januara. Znači, onog trenutka kad krenu pripreme ili tamo negde tokom februara, mislim da Radnički neće nikome ništa dugovati. Od 3 miliona jeste spustili dug? Da, značajno. Ali kažem, to ćemo tamo negde u februaru mesecu, kad se završi taj bilans poslovanja Radničkog, imati preciznu cifru koliko to.